Snesko, koji ti je vrag? Koji mi je vrag, sinko? Ne vidi se, smrzavam tu pičku materniju. Joj, što je hladno? Joj, pa, baš mi je žao, Snesko. Šta da ti radim, da te ponudim jednim cigarom? Joj, baš bi prijao jedna mala dobra cigara. Evo, imam baš ekstra cigaru samo za tebe. Joj, daj, odmah. Evo, sinko. O, zapali više. Stani malo, moj upadac, sere. Aj, Bože. Pa, ne mogu da vem. Ne radi mi upajač. Mamu, ti jebe, dobavi odmah. Hoću da popušim ovu jednu. Ja znaš da je cigane loše za tvoje zdravlje, šefe. Oboj me kurac, da li je dobro ili nije. Kako ti kažeš? Ajde, radi, prokletinjo. Puši ga, mamu, ti jebem. Mamu, ti jebem, mamu. Ode ti faca u pizdu materinu.